Seminar obuhvata trodnevna predavanja za učenike svih srednjih škola u Užicu u prvom delu, a nakon toga biće održano i predavanje na temu autosporta za funkcionere, ali i sve zainteresovane. Regionalni centar Užice kao institucija koja se bavi profesionalnim razvojem zaposlenih u obrazovanju i kao specijalizovana ustanova za organizaciju seminara, predavanja, tribina kako za učenike tako i za nastavnike, uvek će se vrlo rado odazvati pozivu za saradnju koji doprinosi bezbednosti učenika kako u školi, tako i u saobraćaju. Takođe, strategija razvoja obrazovanja Republike Srbije za period do 2020. godine, kao i akcioni planovi za sprovođene strategije, takođe uključuju bezbednost učenika u saobraćaju i u školama i preporučuju saradnju sa adekvatnim ustanovama koji se bave saobraćajem u celoj Srbiji. Jedan od predavača biće Ivan Jevtić, predsednik Izvršnog odbora Sportskog auto i karting Saveza Srbije. Inače, jedini u državi koji poseduje licencu Svetske automobilske federacije. Priča će biti, to jest predavanje će biti vezano kako za bezbednost samih učesnika u saobraćaju, tako i za bezbednost učesnika u autosportu i njihova informisanost ukoliko žele da se bave samim tim. I saobraćajne policije Policijske uprave Užice poručuju da je poslednjih godina znatno povećan broj vozila u gradu, ali i potreba za povećanjem brzine, pa samim tim neophodna je edukacija svih učesnika na temu bezbednosti saobraćaja. U ovom poslu su nam neophodni partneri i to svi oni koji u svom radu imaju bilo kakvog dodira sa bezbednošću saobraćaja. Stručni ljudi koji se bave autosportom su i itekako kompetentni i kompetentan i relevantan subjekt u ovoj oblasti i zato im zahvaljujem na organizaciji ovog seminara. Nadam se da će i ostali slediti ovaj primer i mnogo aktivnije uzeti učešće u ovo izuzetnom važnom poslu, a u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja i podizanje nivoa bezbednosti kulture. Seminar će biti održan od 15. do 17. maja u prostorijama Regionalnog centra za usavršavanje zaposlenih u obrazovanju u organizaciji Užice Rally Tima i RCU, a uz podršku saobraćajne policije Policijske uprave Užice.